I... Da, ja nikad nisam zapravo razmišljao o toj opremi, onako, zaključiš šta ti treba i otprilike posle ja ni razmišljam više o tome. Meni je više taj proces bio zanimljiv, recimo na fakultetu su me zvali da fotografišem makete. Ja sam, evo, Kosti, kog smo pomenuli, već fotografišem maketu za neki studija. I svi su bili potom, ja, ovo je bilo kao render, ko baš je zanimljivo, kao ne, Redo, fotografiš. I sad kreću svi da pitaju, Redo, ćeš meni fotografišeš? Ja, ono, imam svoje obaveze druge, imam svoje obaveze druge i, kao sad, znaš, trebam, poređat će se njih više da im fotografišem makete, pa ako može za pare. I onda krene taj kliker malo preduzetnički i, i onda iz toga sam skočio tako da fotografišem neko stovarište. Bukvalno stovarište materijala, hoće da naprave godišnji kalendar. I sad je treba da napravim od izolacije atraktivnu fotografiju koja će biti ono, ne znam, januar mesec, jel? Da, idilično za izolaciju. Toplo se obucite, više slojno. To, i sećam se baš tog dana kad sam to fotografisao te materijale i sad pokušao napravim neku kompoziciju. Mislim, to je dosta slično nekom, nekoj prvoj godini na fakultetu da ti pokušavaš da napraviš neku maketu, neki kolaž, nešto, istražuješ u suštini. E sad to isto, samo sve vreme zapravo razmišljaš o tome kako da to snimiš kako treba, a ne zapravo samo o tome šta se ovde dešava. Možda je sve ovo okolo nevažno, samo taj moment kako se sad to preklopilo, da je to snimim, da izgleda atraktivno za taj kalendar. I onda kad sam ušao u interijer, nešto upadalo svetlo kroz prostor i ja sam samo onako podigao fotoaparat, napravio jednu fotografiju i bio ono, čekaj, ovo dobro izgleda. A nisam pre toga fotografisao prostore. Tj. Nisam tako interijere fotografisao. Bilo je nekih eksperimenata gde sam fotografisao sam neke podzemni prolaz, na primjer kod muzičke škole Mokranjaci prema Nušićevoj, gde ceo podzemni prolaz je bio zatvoren. To je moglo se prolaziti, kod njega su sve prodavnice bile zatvorene, imali su neke bele papire iznutra zalepljene. I sad ti ulaziš u prostor koji je crno-siv, sa belim papirima i ovim profilima, i ljudi prolaze između toga, i meni to bilo tako apstraktno, zanimljivo. I onda sam to, to mi je bio za izborni predmet fotografije na koji sam išao, to sam donao na fakultet, pa se sećam tog momenta gde sam to donao na fakultet, a profesor bio u fazonu, koji nije arhitekta, inače, tako da ga ništa ne osuđujemo ovom prilikom, bio u fazonu, pa dobro, ovo je nešto mnogo 2D, kao fotografija inače 2D, pa kao nemaš potrebu valjda još te napraviš više 2D. Mi je bilo ufuzono kao ova strava, kao jako zanimljivo. I ti elementi koje sam tu radio su se posle zapravo ponavljali u mom radu. To je nešto sam u tom trenutku provalio i dalje se samo... tako da ti poslovi na početku su tako, deluju potpuno nasumično, ali se sve sabralo. I ja sam zapravo fotografisao od srednje škole, samo neke potpuno druge teme, duge ekspozicije, apstrakcije neke. Je li oduvek te zanimao prostor i ili si se više vezivao za unutrašnje? Ne. Ne, to se nauči. Bukvalno je pasija ka fotografiji se povezala svim što sam učio, što sam godinama gledao neke lepe fotografije, časopise, gledao projekte i onda samo u nekom trenutku ni ne shvatiš šta ti se desilo, to se samo preklopi. Ali ima neki drive više ka, recimo, ajde, unutrašnjem prostoru ili ka ne. Fotkanju? Ne. Sve ti je, Potpuno mi je sve jedno, zapravo meni glavna tema, da li ja tu vidim nešto arhitektonski zanimljivo. Ako ja vidim nešto arhitektonski zanimljivo, počinje da bude irelevantno sve drugo. Da. Koliko sam ja vremena tu i sve. Prestaje da bude taj matematički i preduzetnički moment, nego više, ja od ovoga želim da napravim to, šta mi je neophodno za to. I onda sam spreman da i gnjavim i klijente i sve treba da se napravi ovo hoću da napravim. Ne mogu da vam pokažem sada, zato što to tri uslovi trenutno ne postoje, ali želim to da postignem. To mogu postignem tad i tad. Ako me sačekate toliko, dobit ćete bolji rezultat nego sad. Tako neke stvari. Jel uglavnom te ispoštuju za to? Pa, zavisi od tipa klijenta. Arhitekte, da. Od drugi klijenti kojima je prodaja tema ili tako nešto, neki investitori, naravno, nemam šta to, ni ne pominjem to kao temu, tu ni ne pokušavam. Uglavnom sa arhitektama zapravo kad se dobro iskomunicira da je to i u njegovom i u mom interesu,
a obično je nekako to isti interes, ovaj, onda je to dosta prirodno. Jer ako sam ja jako zadovoljan, onda će možda i arhitekta biti zadovoljan. Ako sam ja nezadovoljan, teško da će i on biti. Mislim, može da se desi, ali... A da, njemu je cilj na kraju da predstavi taj projekat u najbolje mogućem svetlu i da dobije neku dodatnu vrednost koju ti u stvari daješ. Eto, kad si već pomenuo da je fotografija 2D, kako postići 3D efekat u fotografiji? U smislu, pominjao si i eksperimentalnu fotografiju, konkretno duga ekspozicija i više ekspozicija u jednom kadru i to, pošto na tvojim fotografijama su ljudi obično uhvaćeni kroz dugu ekspoziciju i meni nekako deluje da oni upravo postižu tu neku trodimenzionalnost, da fotografija samim tim živi. Jer jedan isti prostor ako se fotografiše bez ljudi i sa ljudima ili nekim drugim subjektom potpuno ima drugačiji efekat. Znači to vidimo nekim tvojim fotografijama, konkretno i ovde na priloženom. I ono što mi je zanimljivo da ti upravo kroz te duge ekspozicije radiš i neki eksperiment u fotografiji, a opet postižeš savršenu tehničku fotografiju arhitekture sa dobrim bojama i koliko ti je to pomoglo, to neko eksperimentisanje u početku kada si krenuo da se baviš? To je napravilo moj potpis. Da. U suštini. Da. Taj element zapravo kretanja kroz prostor. S tim da nekako ljudi, predmeti, životinje, sve se to koristilo uvek da stvori utisak razmere u odnosu na, jel, kolika je arhitektura u odnosu na čoveka ili na psa ili tako, mačku, svašta sam fotografisao. Samo pitanje, on je vuk što je bio u kadru, to pravi vuk ili pas? Vuk. Pravi vuk, da. Pravi vuk, ime i soko. Gde ste našli vuka, čoveče? Pa, recimo, to nije deo moje ponude. Hoćete vuka kao bonus 1000 evra. Imamo, ali imaš, gajimo vukove i golubove. Imaš ljude koji to mogu da završi. Pa, znaš kako veliko dvorište u Somboru. Da, molim te poslije za kontakt čoveka za vuka, ako im bude trebalo. Može on i medveda da dovede. I medveda može da dovede, odlično. Odlično. Znamo ko misle, to onaj Sinko, kako beše, Sima, nije. Nisam siguran za fotografisanje s medvedom, znaš, nisam to okorvanje me. Dobro, i kako je bilo to sa Vukom? Stojiš, on te gleda i prilazi u jednom trenutku ka tebi, pošto je bio u drugom planu. Meni je bilo dosta opušteno, zato što u isto vreme mi imamo tog čoveka koji je došao sa životinjama i imamo njegovog psa koji je duplo veći od Vuka. Tako da nijednom trenutku zapravo ne postoji bilo kakav tu strah, barem meni nije postojao, s tim da Vuk je bio uplašen zapravo. Vuk je išao sa spuštenim ušima i gledao je da je pas i ne sme on tu baš puno štošta. I onda zapravo meni izazov bio kako da fotografišem Vuka da on ne izgleda uplašen. Sam čekao da on podigne uši. To je zapravo više puta fotografisano da bi mogla postignuti rezultat. Mislim, sve ukupno to trajalo, ja ne znam, 20 minuta, 30 minuta, nije to ceo dan da smo gnjavili životinju i tako, oni su ušli. Sve je već bilo spremno, gde će on dačno da se kreće i sve. I tu zapravo, mislim, zapravo arte direkcija autora dolazi do izražaja koji u svom prostoru često zapravo izlaze van te neke granice nekog projektovanja i zalaze u neku sferu, možda čak i brand identiteta, ali nekako prostornog, neke poruke tu dodatne koje se šalju, koje nisu samo napravili smo lep interijer, nego šta sad ovaj interijer i ovaj kontekst koji smo mi napravili zapravo znači za konkretnog proizvođača nameštaja, da. I da je tu taj motiv gde tu su životinje, oni se osjećaju tu kao da su kod kuće, sve prirodno, i tu je poruka je dosta zapravo jednostavna, ali sve to da se pripremi da bi ta poruka bila poslata, nije nešto što očekuje se zapravo od arhitekta da postigne, dakle meni to, da, to je fenomenalno. Da. Malo pre smo pominjali svetlo i uticaj sunca generalno na fotografiju, koji je jako zanimljivo, jer sunce zapravo i boji fotografiju, boji interijere. Da. Kakvi su tu izazovi po pitanju koncipiranja? Ti, na primjer, dok to fotografisanje traje, ne znam, par sati, tebi kompletno može da se promeni scena i od jednog belog interijera da dođeš do žutog interijera. Tako. Da li ti to posle obrađuješ ili jednostavno pustiš da bude to neki, da se osjeti? Naravno, mora da se obradi. Da. Jer ponekad nije poželjno preneti, jel da je, ne znam, previše spaljeno ili je previše tmurno ili tako, i onda tu
ali to su sve suptilne note. Ja nekako, da, baš kad sam pokazivao svim ljudima s kojima radim na obradi fotografija, koliko suptilno ja zapravo menjam fotografiju, ljudi su dosta slobodni i ono, plus 100 whites i kod mene je sve to jako, jako suptilno. A eto, recimo na fotografijama gira, u prvoj fazi i kasnije kad su radili gear kafe, tu se vidi razlika zapravo u tome kako izgleda interijer sa suncem, bez sunca, zato što su umeđu vremenu napravili kineski kulturni centar, ne upada više sunce u interijer i potpuno je drugačiji efekat, sve to što bi ja voleo, zapravo je to ona prva varijanta gira, to je idealna situacija koju manje više svaki fotograf želi za taj tip interijera, nešto da ima više nekih pregrada, više detalja, bilo bi problematično zapravo imati tu količinu sunca. U ovoj nekoj, toj sledećoj varijanti nekoliko godina kasnije, jednostavno nema tu upada sunca, onda moraš da se fokusiraš na neke potpuno druge elemente i da time napraviš nešto atraktivnije i više tako grafizam čist pre nego fino je od sunca. A kaže mi, verovatno odeš pre fotografisanja, pogotovo nekih fasada, da malo obiđeš prostor. Da li uspevaš to obzirom da imaš angažmane širom regiona? Ili jednostavno imaš neku dojavu, čuješ se sa arhitektima? Ko određuje zapravo koji je moment bitan? Da li je sumrak, da li je zlatni sat, da li je jutro? Ko je tu glavni? Da li ti presudiš ili arhitekti kažu naša vizija je takva? Ja pa se onda zapravo ti odrediš. Najviše volim da radim tako što provedem ceo dan na lokaciji. Ako ikako može, znači da se ne dogovorim sa klijentima, ja ću doći u 1.30 zato što sunce pada tada idealno na fasadu, da vam snimim tu jednu fotografiju koja mi je glavna, pa sad ako dobijemo par detalja, super. To mi nije zanimljivo. Nije zanimljivo iz više razloga. Prvo zapravo, arhitektima treba neki period da isprojektuju objekat. Jako je teško da neko samo, mislim, može tehnički da se napravi fotografija jedna, dve, tri, pet, ali zapravo da se osjeti ceo projekat treba da se provede neko vreme tu. I to, da li ćemo mi to da uradimo racionalno, analitički, kažemo, ha, ovo sad ovako, zbog toga i ovoga, ili to nekako intuitivno i za jedno i za drugo treba vreme. I zapravo ja želim da doživim sa tim objektom, od ujutru do naveče ili možda nekoliko dana ponekad, da doživim sve te uglove svetla, sve te boje koje se dešavaju, da bi napravio kvalitetan rezultat. Znači, meni stvarno nije cilj da samo onako uletim, završim i odem. To su, takav posao može, recimo, kad je korporativno, gde kompanija neka radi fasade i kaže, meni treba da se brzo fotografiše pet objekata, onda ja rasporedim tih pet objekata, spram orijentacije fasada, u koliko sati treba da sam tačno, i onda se to zapravo uradi da oni budu zadovoljni, uvek ima sunca i tako, ali nema puno istraživanja u tome. Ne mora da znači da će tih pet fotografija koje dobije neka korporacija drastično da se razlikuju u odnosu na set nekih fotografija koje dobije arhitekta posle cijelog dana, jedino što će arhitekta dobiti možda 50 fotografija, ali možda tih pet bude identično, manje više. Da, da. A koliko fotograf može da utiče generalno na arhitekturu u smislu, da li ti možda poboljšaš arhitekturu? Znači da provedeš dan tamo i onda jednostavno neke stvari mogu da se, ono kad smo pričali o kiši, tako nešto da se ponovo desi, gde ti vidiš možda promenu u kontekstu. To da, je više izbjegavanje nekog problema koje možda nije ni direktno, taj parter nije vezan sa arhitekturom zapravo. Da. To je neki javni prostor okolo koji, eto, javna uprava nije regulisala kako treba. Tako da više tema nekako izbeći nešto što je, eto, svakodnevnica tu oko objekta, ako može, ikako. A to sad, da li ja, ne znam, podižem tu arhitekturu neki viši nivo, često dobijem taj komentar, ali mislim da jednostavno ne možeš ni napraviti od arhitekture nešto što ne postoji. Znači, to je tu, stvar je samo vizije i mislim da to ono što smo na početku pričali, arhitekte projektuju, ja sagledavam. Zbog toga nastaje taj utisak zapravo da ja stvaram nešto drugačije što arhitekta nije video. I često mi se dešava da arhitekta kaže, projektujem sad ovo x nekih meseci i nijedan od tih kadrova koji sam ja radio, on nije video u tom prostoru. Da. Jednostavno,
drugačije se pozicioniramo, drugačije razmišljamo. Jedno je u prostoru biti, ja ne mogu da napravim idealni presek. Ponekad pokušam ja da napravim fotografiju koja izgleda kao da je neki presek, ali to je nemoguće izvesti. Da. Ne mogu ja da ono, srušim zid i da stanem negde gde arhitekte često rade to u renderima i drugim prikazima. Tako da to su dve paralelne stvari koje su komplementarne, ali često jedna drugu zapravo ne vidi. To što ja imam puno fotografisanja iza sebe ne znači da ću znati da isprojektujem nešto. Isto tako s druge strane, ako neko puno projektuje, ne znači da će znati da fotografiše.